a stoga nam je danas u našem 7. danu, nedeljnom popodnevu, neko ko će nam to sve detaljno predstaviti, a to je gospođica Bobana Midić, Udruženje studenta Tehnike Evrope. Bobana, dobar dan i dobrodošla. To će sve tako biti organizovano u okviru grada Niša, on je glavni pokrovitelj. A šta će se zaista dešavati na Elektronskom fakultetu, kakav je to sajam? Pre svega, dobar dan. 1. decembra organizovat ćemo sajam koji se zove Job Fair, sajam poslova i stručnih praksi, takođe sa sloganom Tvoja karijera počinje ovde, što se mi nadamo za sve studente, za sve diplomce koji će posetiti taj dan naš sajam. Oni preko sajta našeg jobfairniš.rs mogu da ostave svoj CV, to je da popune određeni template, znači nije potrebno da poznaju ispravno pisanje, najpravilnije, najtačnije CV-a, biografije, ali najosnovnije stvari, tako je, kako bi svi imali baš identičan CV, a takođe to moći učiniti i na sam dan sajma. Interesuje me, mogu da se prijave tako samo oni koji su studenti tehničkih fakulteta, znači elektronika, mašinstvo ili svi ostali? Mogu svi ostali. Zapravo, znači, studentska organizacija BEST, odnosno Udruženje studenta Tehnike Evrope, je registrovana na Niškom univerzitetu, tako da mi pokrivamo sve studente. Istina je da najviše kompanije koje su učesnici ovog sajma su vezana za elektrotehniku, ali, bože moj, ima raznovrsnih stvari, tako da ne bih ja to ograničavala samo na te studente, odnosno diplomci. Dakle, to je samo 1. decembra, dakle u okviru čitavog dana će sve to biti ovako možda malo animirano na Elektronskom fakultetu. Ko će vam biti možda neki specijalni gosti tamo? Ovako, pa svečano otvaranje će biti u 10 časova, gde će gradonačelnik takođe imati reč, odnosno bit će prisutan na otvaranju, svečano će otvoriti, pored svih ostalih predstavnika i organizatora. Naš pokrovitelj, znači generalni pokrovitelj je grad Niš, to smo već pomenuli, a kompanija Sibus je takođe jedan od pokrovitelja, imamo negde 15 učesnika, kompanije učesnika, imamo puno prijatelja ove godine, ovo je drugi put kako organizujemo sajam, nadamo se će biti mnogo uspešnije nego naravno. Kada govorimo o studentima, dakle, vrlo je važno da se sve te stručne prakse koje se možda obavljaju u inostranstvu i to možda da se ti studenti vrate ovde pa da sva ta iskustva možda na pravi način primene. Hoćete i sajmovi zapošljavanja za studente možda malo da pomognu u toj edukaciji, je li tako? Tako je, mi se baš nadamo i činjenica je da studenti gledaju da te prakse odrade možda u inostranstvu. Malo teže je to ovde, ali možda je to dobar način da se ipak odmah naši studenti povežu sa našim kompanijama, da odmah odrade tu praksu ovde, jer obaveza svakog studenta je na završnoj godini da ima tu stručnu praksu odrađenu. Tako da, mislim da je to fin način, takođe te kompanije mogu odmah da vide potencijal u tim studentima, pa sutra da ih pozovu da budu i članovi tih kompanija, odnosno zapošljenja. Da, to su uglavnom tako studenti završnih godina, odnosno oni koji su već onako pred samo diplomiranje, koji već imaju dobro iskustvo, položili su ispit, a to možda uslov visoka ocena studiranja ili nije? Ne, to imam posao. Znači mogu svi, tako? Svi mogu, naravno, zavisi od kompanije, same kompanije će birati, tako da gledat će vjerojatno koliko stručnosti je njima potrebna. Takođe, recimo, interesantno da pomenemo da će na sam dan Job Faira biti organizovane još neke slične, odnosno dodatne manifestacije, a to je inženjersko takmičenje vetrom u leđa, tako smo ga nazvali, ne bih ja to puno sada otkrivala. To je neka vrsta kao nekih dodatnih aktivnosti. Tako, dodatnih aktivnosti, pošto će se Job Fair održati u holu fakulteta elektronskog koji je veoma veliki, postojeći određeni deo koji će biti specijalno za to takmičenje, studenti će dobiti materijal, oni su se već po grupama i prijavljivali, organizovali su sami svoje timove, dobit će određeni materijal i na kraju za nekih možda 3 sata oni će imati već gotove sad robote ili šta već, to ćemo vidjeti. Odlično, a za sve one koji možda žele da učestvuju ovako, da sve to prate, koji su zainteresovani, bez obzira da li su studenti ili ako idu u srednje škole, da oni mogu da dođu? Mogu. Baš tako i za srednje školce imamo jedan mali kviz. To je organizovao Elektronski fakultet koji je organizator ovog događaja. Oni će imati kviz iz oblasti informatike. Oni mogu da se prijavaju do 30. odnosno do ponedeljka, takođe preko našeg sajta jobfairniš.rs i opet za vreme trajanja Job Faira će biti organizovano to od 12 do 2. Da. Ćemo da dodamo još možda neke podatke od ovih ovako zvanica koje će još biti, možda tamo će biti neki političari, neki ljudi koji se bave možda iz ministarstva, eventualno ili neće biti? Pa nemamo goste iz ministarstva, ali Nacionalna služba za zapošljavanje će takođe biti jedan od učesnika. Pošto ona prati sve te... na sve te sajmove, organizovat će posebno predavanje, takođe mnoge kompanije će organizovati predavanja, sve vreme će biti u toku trajanja sajma, kako kompanije izlažu svoje
predstavljaju sebe na sajmu i mogu da dođu u direktan kontakt sa studentima i sa svim onima koji će posetiti sajam. Također će, ne znam tačno, ali otprilike posle svečanog otvaranja pa sve do negde 4 popodne će na sat vremena biti organizovana drugačija predavanja, tako da ima puno interesantnog sadržaja za sve. Ovo nije prvi sajam zapošljavanja koji vi organizujete, dakle kako je bilo možda prethodnih godina, neka iskustva da možda ovako alarmiramo studente da se malo više prijavljuju, da dođu, da to nije ništa tako opasno kao što se možda čini. Ovo je naš drugi put po redu, nije ni ne znam 50. ali je to drugi. Da, meni se učinilo da je to možda 5. i 6. put. Ne. Pošto imate 2 puta godišnje neke aktivnosti, pa onda deluje. Da, ali eto, mi se trudimo da svaki put bude sve bolje i bolje. Naprimjer, interesantan podatak je da je prošle godine negde, ne znam, otprilike 500 studenta prošlo kroz hol Elektronskog fakulteta. Imali smo oko 350 CV-eva u bazi CV-eva koje na kraju delimo svim kompanijama, učesnicima, gde oni nisu ograničeni da samo taj dan zaposle. Da, mogu da kontaktiraju studenti i nešto kasnije. Tako je. Tako da se nadamo da ove godine minimum dupliramo tu broj. A koliko je samo procedura razgovora sa predstavnikom kompanije? Kada student dođe na štand kompanije i koja je to procedura, koliko otprilike 10-15 minuta traje to? U stvari, rad se preda pa se ta komisija iz njihove kompanije možda sve to pregleda, pa onda... Tako, to je otprilike individualno zavisno od svake kompanije, oni koliko smatraju da treba, a s druge strane, mislim da je to više ovako neki opušteni razgovor, baš konkretno na sajmu. Ako ih oni posle pozovu, verovatno je to sada konkretan intervju, upoznavanje sa... Onda je to već nešto malo detaljnije. Tako, oni sami imaju svoju proceduru, ali na sajmu je to više ovako opušteno, prosto da se svi upoznaju međusobno, jednostavno taj prvi kontakt da bude što jednostavniji. Mislim da studenti apsolutno ne trebaju da se plaše ničega. Šta bi ti preporučila studentima i studentkinjama kako da možda ostane bolji utisak predstavnicima kompanije kako bi ih oni pozvali kasnije? Pa treba da budu samo ono što jesu, da budu što konkretniji i precizniji, da, mislim, više se ne posmatra prosek koji je 10-0. Bitno je da neko bude ono što jeste, da pokaže svoj maksimum. Ta komunikativnost možda sa njima. Baš tako, da odmah dođe na štand, dobar dan, ja sam taj i taj, u tome sam dobar, da li vam je potrebno, ne znam, moje to znanje i iskustvo i to je to. Da, znači ovako najkonkretnije, najprostije što može da se da. Najjednostavnije. Da se studenti ne plaše da nije to baš tako. Da, nema potrebe stvarno za nekim strahom, jer mi smo studenti koji organizujemo to, te kompanije su svesne svega toga, znaju da će im doći studenti, nismo mi sad neki, ne znam, preterano iskusni ljudi, odnosno nemamo iza sebe, ne znam, godine posla i tako dalje, tako da svesni su oni su to ljudi. Još uvijek nije kasno za prijavljivanje, s obzirom da je 1. decembar već utorak, imamo još 2 dana. Ne, nije kasno, također na samom danu job faira će moći da se prijavljuju, postojeći infoput, tako da to... Mogu direktno dođu tamo i da sve to obave te formalnosti. Da, to je vrlo kratko, mada ja im preporučujem da je bolje to urade na sajtu, jer će posle moći samo da prešetaju, moći će da imaju više vremena tamo za kompanije za sve. Dakle, još jednom da podsjetimo, utorak 1. decembar u holu Elektronskog fakulteta sajam zapošljavanja i stručnih praksi za studente, ne samo elektronike i mašinstva, nego sve ostale studenti koji žele možda da nađu neki dobar posao. Da, u organizaciji studentske organizacije Best Niš, odnosno Udruženje studenta tehnike Evrope. Odlično. Hvala tebi, pa ćemo se vidjeti sljedećeg puta sa nekim novim pričama da nešto ponovo najavimo. Bilo je to Bobana Midić iz Udruženja studenta tehnike Evrope. Mi ćemo nastaviti naše nedeljne popodne, 7. dan, jednom jako zanimljivom reportažom, odnosno pričom za muzikal Kosa. Vladalo je veliko interesovanje s obzirom da je u petak održana velika audicija, prijavilo se preko 50 takmičara, odnosno kandidata koji su ovako se dobro pripremili, a ko je prošao vidjet ćete u narednoj reportaži koleginice Miljane Nikolić.